Prvo, pregovori sa Evropskom unijom su zbog političke situacije u Srbiji na određeni način malo stali, iako od momenta početka pregovora do danas je prošlo samo 4 meseca. Međutim, aktivnosti koje su vođene i u pomorskom sistemu i kod nas u komori i u lokalnoj samoupravi išle su u cilju da se pokuša približiti ova, ja bih rekao, dosta komplikovana materija, pre svega onima za koga je namenjena, a to je pre svega za privredu. Ono što svaki od privrednika mora da zna jeste da prvo shvati suštinu pregovaranja. Šta je pregovaranje, ko su akteri u pregovaranju, šta se dobije sa pregovaranjem i koji je krajnji cilj. Krajnji cilj je ulazak u Evropsku uniju sa potpuno istim kapacitetima kao i preduslovima koje imaju i oni koji su već u toj uniji. Za tako nešto treba da prođe jedno određeno vreme gde se mora naša normativa prilagoditi, baš taj termin, prilagoditi pravnim tekovinama Evropske unije. To znači naše zakonodavstvo kompletno se mora prilagoditi i to je prvi uslov. Čuli ste za to poglavlje 23 i 24 koje prati taj deo normative. Ono što u ovom momentu je jako bitno jeste da smo mi ipak još u fazi predpristupnog dela. Evropska unija je podesila sistem apliciranja tako da oni koji su kandidati ili oni koji imaju šanse da budu kandidati mogu da učestvuju samo u fondovima tipa logističkog tipa koji pojačava i poboljšava kapacitete, odnosno stvara preduslove da se pripreme za one značajne fondove, profitabilne, a to su strukturalni i kohezijski fondovi. Mi smo još malo, iako je optimizam iskazan sa stanovišta mađarskog predavača, još smo ipak u fazi predpristupnih fondova i za nas je taj IPA projekat, IPA program jako značajan. Naime, novim budžetskim periodom od 14. do 20. godine Evropska unija je predvidela novih 50 programa. IPA 2 je jedan od tih 50 programa. Što znači da mogućnost participiranja postoji, ne na svih 50, na IPA 2 sigurno. Zato što na određene programe mogu konkurisati samo oni koji su već članovi Evropske unije. Budžet Evropske unije za ovaj period, 7 godina, je 960 milijardi eura. To je, kad se jeli podeli na neke godine, to je postoji 40-50 milijardi, što znači da sve aktivnosti koje se rade na nivou zajedničkih nivou Evropske unije su u tim parama. Mi se u to moramo isto udenuti, a to je raspoređeno na 50 projekata, na 50 velikih programa. Ono što je nama jako pozitivno i što će sigurno biti dobro, jeste da ćemo kroz IPA 2 moći da konkurišemo na svih 5 komponenti. Šta to znači? IPA projekat se sastoji od 5 komponenti. Prva komponenta je jačanje institucija. Druga komponenta je prekogranična saradnja. To ste čuli, ovo sa Mađarima kad smo radili. Treća je međuregionalni razvoj. Četvrta je jačanje ljudskih kapaciteta, znači struka, znanje. I peto je poljoprivreda i ruralni razvoj. Zašto je IPA predvidela poljoprivredu jedino u odnosu na druge delatnosti? Zato što i u samoj Evropskoj uniji gotovo 50% sredstava budžeta je predviđeno za poljoprivredu, što znači da poljoprivreda i ruralni razvoj u Evropskoj uniji nosi najveći deo kolača i verujte da ćemo i mi pokušati da se udenemo, ali su tu uslovi najoštriji, jer imate velike, jake poljoprivredne zemlje kao što su Francuska, Nemačka, koje mnogo daju u fondove, ali boga mi mnogo i uzimaju. Tako da ovog momenta nama je jako bitno da naši preduzetnici i privrednici shvate ozbiljnost situacije. Projekat, nikakve pare se ne mogu dobiti bez određenih projekata koji moraju biti kvalitetni, jaki i dobro izlobirani. Jer kada se raspiše konkurs, tada mnogo njih konkuriše, svi smo jednaki. I sve zavisi ko ima bolji prolaz i svi mi to gledamo da ne napravimo neku kardinalnu logističku grešku tipa, zareza, tačke i tako dalje, da se oduzima i poslog toga, nego da napravimo takve projekte koje ćemo uspeti pored toga, znači da su formalno ispravni, da i uspemo izlobirati i da oni zaista nose jedan novi kvalitet u Evropskoj uniji, u nivou Evropske unije. Tako da je to jako bitno, znači priča, prilazak Evropskoj uniji, kandidat, pare stižu, samo je delimično tačno. One stižu ako imaš konja za trku. Ako ga nemaš, od tih para nema ništa. Tako da mi smo
u okviru ovih naših aktivnosti oko sajma predvideli ovu tačku. Mislim da ona mora biti stalno da se potencira, da ljudi shvate da mi prilazimo nečemu. Međutim, nažalost, vidite i sama politička situacija u Evropi. Znači, da ne zavisi samo od nas. Da ne pričamo, jer vi ste novinari, pa to znate šta se sve dešava. Znači, mi moramo, pored toga što imamo dobre programe, biti i vrlo vispredni u mnogim situacijama i onaj ko vodi mora da vidi, što kaže juče jedan na jednom predavanju, ko je više na brdu, taj mora dalje da vidi. Mi očekujemo da naša politika vidi dalje od nas običnih građana i da nas vodi u pravilnom putu, a mi ovde koji smo na ovom nivou, da nivou koji je ispod nas, a to su, odnosno koji, za koga mi radimo, da mi njima približimo ovu materiju koliko je to moguće i da ti projekti kad budu profitabilni zaista mogu da se ostvare, jer realno mi kapacitete i znanje nemamo dovoljno da bi mogli da iskoristimo se vrednosti. Znači, prvo moramo da se naučimo, obučimo, pa onda polako da priđemo posljedno i vredno. Mi, ako ste primetili, preduzimamo više tih aktivnosti i mera kako bi prvenstveno te male subjekte privredne osposobili na neki način i pokrenuli ih da oni razmišljaju u ovom pravcu. Danas se najviše traže informacije, danas su znanja neophodna, jer način poslovanja kakav je bio samo pre 10 godina i sada je sasvim drugi i tu je neminovno da mi kroz razne projekte pre svega pokrenemo te privredne subjekte, a s druge strane im omogućimo da što lakše, što jednostavnije dođu do rešenja, odnosno do zadovoljavanje njihovih potreba i u ovom segmentu. U tom cilju mi smo ove godine i pokrenuli regionalnu agenciju koja je promenila svoj naziv i svoj način poslovanja, tako da će i ona biti aktivno uključena. Ako ste primetili, mi u zadnjih godinu dana imamo jednu tesniju saradnju sa Privrednom komorom i sa institucijama koje takođe su uključene u ovaj projekat. Što znači da je ovo jedan zajednički projekat, odnosno jedna zajednička aktivnost sa ciljem da se prvenstveno pomogne i da se mala i srednja preduzeća, preduzetnici, otrgnu od nekog načina razmišljenja koji je do sada vladao i da bi se uklopili u sve ove integracije. Ovako, pre svega uloga komorskog sistema jeste da što na bolji način približi mogućnost apliciranja malih i srednjih preduzeća za fondove i programe Europske unije. U ovom slučaju, za sada, ta mogućnost su još uvek jako minimalne. Mogu da spomenem program Horizon 2020, koji je namenjen inovativnim malim i srednjim preduzećima sa budžetom koji je projektovan od 2020. godine od nekih 80 milijardi eura, gde mali i srednji preduzeći mogu da učestvuju kako kroz konzorcijume, tako kroz finansijske instrumente, kao, mislim, sami. Što se tiče programa COSME, on je namenjen za povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća, međutim, u tom slučaju su mali i srednji preduzeća krajnji korisnici, znači nisu oni direktni korisnici tih budžetskih sredstava, nego institucije koje pomažu malim i srednjim preduzećima kada je u pitanju internacionalizacije poslovanja i tako dalje. Hteo bih takođe da pomenem i jedan fond u pitanju višekorisnička IPA, gde mali i srednji preduzeći mogu da ostvare svoj dobit isto kroz inovacije, ali kroz kapitalne investicije, gde su ti investicioni fondovi ulaze kao manjinski vlasnici tog preduzeća. Ono što je, da tako kažem, pojednostavljeno, jeste da je u odnosu na prethodni program CIP apliciranje za Horizon 2020 izuzetno pojednostavljeno. Međutim, kriterijumi su podignuti zaista visoko i da biste uspeli da ostvarite tu dobit od tog programa za finansiranje, inovativna ideja mora da vam bude strašno dobro. Tapasztalata az, hogy a vállalkozókat folyamatosan kell tájékoztatni ezekről a lehetőségekről, ugyanis nagyon sok esetben ellentétes információk, illetve félreértések terjengenek el. Jako je bitno u kontinuitetu informisati preduzetnike, jer postoji jako veliki broj informacije koje ponekad čak i zbunjuju. Nagyon fontos az, hogy ezek a pályázatok, amiket az Európai Unió kír, illetve hát természetesen a
fejlődő országoknak az transzparens folyamatokon mennek keresztül. Jako bitno je značajno da svi sve ove procedure od raspisivanja programa Europske unije da budu transparentni i dostupni široj javnosti.